Idemo u uvod u scenu. Tako da, ajde ljudi, spremite se. E, tako je, moram malo da se skloni. Znači, moramo da ponovimo porodicu sve sa kostimima, znači, ali ti nemaš ovo i nema veze. Ja sako ovaj drugi koji se ponovim. E, okej, okay, super. O kojem je mjuziklu reč i zašto je on važan? Mjuzikl je pod naslovom Reči od kamena i to je jedna od vrlo važnih balada koje se pevaju uživo u samoj predstavi. Inače, moram da naglasim, mislim da je to jako važna informacija, jeste da se sve numere uživo izvode. Ne samo pevački, nego i muzički. Znači, bend svira na sceni i mislim da je to nešto što je do duše pomalo i retko u pozorištima za decu i mlade, a mi mislimo da je vrlo značajno. Zato što za decu i mlade treba praviti posebno kvalitetne predstave. Oni su naša budućnost. Ova predstava samim tim se bavi jednom vrlo važnom temom, a ta tema je nešto što pogađa zaista mnoge, mnoge mlade po školama, srednjim školama kao i po osnovnim školama, a to je vršnjačko nasilje.
Posebno naša tema je internet nasilje, jer ono što moramo da shvatimo jeste da su naša deca negde drugde. Mi možda mislimo da su naša deca tu pored nas u svojoj sobi, mirna, zaštićena i tako dalje. Kakvima deca su negde u nekim prašumama virtuelnog sveta i ko zna šta im se tamo dešava. Tako da nešto što postoji kao pojava jeste da ta deca koja su naša deca, koja su na tim internet nekim čudima, ne shvataju kako treba da se ponašaju na internetu. Ne shvataju da možda nešto što možda njima deluje kao neka šala, može da ima užasno ozbiljne posledice. Ono što treba shvatimo jeste da se deca, nažalost, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu, ubijaju zato što ih toliko pogađaju te vrlo neslane šale o krutnosti koje doživljavaju na internetu. Kada se održava ovaj mjuzikl, gde i koliko je planirano još da se igra u budućnosti? Ovaj mjuzikl je vrlo vredno i predano rađen više meseci. Imamo apsolutno sjajan tim mladih pevača, plesača i glumaca. Moram da istaknem da mi je to posebno zadovoljstvo, upravo susret sa tim mladim ljudima, njihova posvećenost, njihova motivacija, jer su svesni da se bavimo jednom jako važnom temom. Premijera predstave će biti u pozorištu Lutaka Pinokio, večernja scena, 30. maja u 20 časova. Prva repriza je 31. maja u 11 časova i naravno imamo zakazana već igranja u junu mesecu. Igraće se i u narodnoj sezoni, na repertoaru Pinokija, a nadamo se i na mnogim scenama po Srbiji. Kome je namenjena ova predstava i kako se uopšte došlo na ideju da se baš ova tema odabere? Ko sve može da je gleda, da li je to samo namenjeno deci ili možda i odraslima i zašto? Ova predstava je za sve, zaista za sve. Mi je radimo kao da je najozbiljnija predstava u kojoj ulažemo sav svoj napor, talenat, znanje i tako dalje. Tako da, ako možemo da kažemo, neka određena ciljna grupa postoji. Znači, to su neki mladi od 11-12 godina pa naviše, oni koji su najugroženiji tim internet nasiljem. Mi smo shvatili iz našeg projekta koga smo radili 2 godine po školama, projekat se zove Zajedništvo, a tiče se interaktivnih predstava i raznih radionica dramskih. Dakle, da je najugroženiji neki period kada mladi doživljavaju to internet nasilje jeste upravo 6. 7. 8. razred osnovne škole. Dakle, dođite, pogledajte, roditelji da nešto nauče, mislim da je to jako važno, da shvate da oni možda imaju ključnu ulogu i da je pitanje koliko oni komuniciraju sa svojom decom. Zatim, mislim da je vrlo važno za generalno publiku svih vrsta, ako žele da čuju neke dobre songove, ako žele da dožive jednu lepu predstavu, nek dođu da pogledaju naš mjuzikl. Dobro večer, poštovana publiko. Hvala što ste došli u ovolikom broju. Molim vas, proverite da li ste isključili vaše mobilne telefone. Jer ako ste isključili, sad je vreme da ih uključite! Da! Dobro ste čuli! Sad je vreme da ih uključite. Molimo, uzmite vaše mobilne telefone, uključite blic i dajte nam malo atmosfere. Pomozite nam da naša odlična kompozicija bude ekstra super fenomenalna! Ajmo, uzmite, slobodno, fotkajte nas, uključite vaše mobilne bliceve i idemo sada! Ja stvarno obožavam mjuzikle i velika mi je čast da sam deo baš ove ekipe ovde. Dugi niz godina se bavim pevanjem, muzikom i tako dalje. I zaista smatram da ovakva tema, prvo, o njoj nikad nije dosta govoriti, a mnogo je sjajno što se baš o njoj govori na ovaj način, jedan raspevan i veseo. I mislim da je to super način da se pristupi mladim ljudima. I nekako, jeste da je to pokazano kao da je ciljna grupa, osnovci najviše, možda srednjoškolci, mislim da ima najviše tog vršnjačkog nasilja, ali nekako mi se čini da i odrasli imaju vrlo često budu veoma surovi. Tako da, eto, ja bih da pozovem baš sve generacije da dođu da vide ovaj naš mjuzikl, jer će se sjajno provesti. I ono što još mogu da napomenem, da je Hleb teatar u saradnji sa pozorištem Lutaka Pinokio napravio ovu izvanrednu priču. I još jednom pozivam sve da dođete 30. maja u 20 časova na premijeru. Prva repriza je 31. maja u 11 časova ujutru. I vidimo se. Ćao!